Da dođem ja? A, vodu. Zar je dotle došlo, je? I iste takve ću uzeti. I Hugo Boss će biti, i okvir, i dioptrija najvjerovatnije. A kad mi ovako pričaš, vidi, ne znamo ko će prvi ispasti. Ako ispadnem pre tebe, ostavit ću ti. Da može? Ne vjerujem da ćeš ispasti pre mene. Nema veze, ako ispadnem pre tebe, dajem ti. Eto, poklanjam ti. A ti posle kupuj slične ove. Da tebe nisam vidio u realitiju i stavio tvoje naočare, ne bi ni znao da treba da ih nosim. Prosvetlio sam te, čoveče. Jesi. I bukvalno mi daš dioptriju, ono kao vid mi daš na momente. Vidi. Samo bi te molio da tvojim glasačima ne kažeš da mi izbace pre tebe, jer meni je ovo potrebni od tebe. Ne sekiraj se, neću ja dugo, ja ću negdje. Ne, kažem ti, pošto znam da tebi ne treba... Frendone, molim. Jesi mi stavio za kapu vodu? Kjeriću, ja sam te zamolio da tu uradiš, pošto sam stavio, dao njemu kafu i nisi stavio. Pa eto. Pa dobro. Ne mogu ja kad su ljudi neodgovorni. Šta smo pričali? Rekao sam ti samo da... Pa zamolio sam te, dao sam ti... Nemoj da mi se obraćaš više. Neću. Ne, pa ne. Ne, sad ću ti. Pa ajte. E tako. Sam ti ja sad kriv za sve. Molim? Ja sam ti sad kriv što... Ja ikad tebi ništa odbila kad si me pitao. Ne, ja sam hteo, ali mi je ostalo... Zorice, to nije razlog da vičeš na mene. Šta je razlog? Ja sam dao dečko malo kafe što sam sebi skuo i ostalo mi je i zamolio sam ga, molim te stavi kad sipaš tu kafu u džezmu Zorici na šporet kafu. I što ti nisi stavio? Boli te kurac, dobio si kafu, drugo nije bitno. Te viljuške na kapiju da se vrate, a ne da jedete žutim viljuškama zlatim tuđim, da ne plaće produkcija 50 evra plaća svaki sud. Eto, Kera, stvarno, nema smisla. Dobro, dobro, ja sam... I mislio sam da ću to uraditi. Izvini, Milice, molim te. Čuješ i sama da nisam kriva. Čekaj da operem. Nema zašto pereš, samo da odam vidim. Jebote, kakvi ste to ljudi. Armiju tvojih navijača. Sebični i jadni. Armije, to. Imao sam bio klinac. Šalim se. Ne voli ona tako malo da izgrmi na mene u ovoj sezoni. A dobro, kakve veze ima to.